Ljudi, dobrodošli u treći story time. To koliko će story time-ova biti, to je pitanje ihaha. Koliko god bude bilo nedelje u kojima radimo, toliko će biti i story time-ova. Pa, teramo. Uglavnom, verovali ili ne, snimio sam tip-top video sa ovom temom o kojoj ćemo danas da pričamo. I šta se desilo? Desilo se to da sam ostao bez memorije i da je snimljeno samo 3 minuta, otprilike 10 koliko sam imao na umu. Tako da jebi ga, moram da krenem iz početka, a vi dobijete ovo. Obećao sam neku vedriju temu danas, da neće više biti kritikovanje ili tako nečega, ali međutim, malo je teže naći vedriju temu koja će biti zanimljiva. Tako da ostajemo pri nečemu onako specifičnom, a danas pričamo o mentalnom zdravlju. Mentalno zdravlje je jako važna stvar, kao što verovatno i sami znate. Generalno gledano nije više tabu pričati o tome. Sad se što više pozivaju ljudi da pričaju o svom mentalnom zdravlju što više i više kako bi im se što više pomoglo, a smanjio taj neki nivo anksioznosti, depresije i ostalih mogućih psihičkih problema. Sad, jednostavno rečeno, mentalno zdravlje može da se smatra odsustvom poremećaja ili bolesti, ali to nije jedini pravi način da se isto definiše. Generalno gledano, mentalno zdravlje se smatra po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, naravno, opštim stanjem blagostanja, doprinošenja drugim ljudima, sposobnosti da se radi i generalno gledano dobrog osjećaja, tako reći, jer iskoristit ćemo taj neki običan govor, nazovimo. Pa sad, postoje nekih 4 aspekata o kojima želim da pričam, dakle, koji se gledaju kada govorimo o mentalnom zdravlju, koji učestvuju u tome da doprinesu ili odprinesu, u zavisnosti u kojoj ste situaciji, od mentalnog zdravlja ili ka mentalnom zdravlju, jel te? I govorimo o prvo i osnovno jeste psihički aspekt. Neko bi podelio psihički aspekt možda negde na neki emocionalni i psihički, međutim ja po mom iskrenom mišljenju tada mogu da se svrstaju u isto. Pod 2 imamo taj neki duhovni aspekt. Realno gledano nisam toliko pobožan, ali dobro, pričat ćemo o tome više. Imamo telesni aspekt i imamo društveni aspekt. To su ta neka 4 aspekta koje bih ja izdvojio, o kojima bih ja pričao danas i o tome kako koji doprinosi razvoju i napretku mentalnog zdravlja. Pa pod 1 imamo taj neki psihološki aspekt, tu neku psihološku nijansu o kojoj pričamo generalno o... Najprostije bi bilo rečeno kako se tu misli, takav ti je život, kako zračiš, tako privlačiš. U suštini u pitanju je slika o sebi koju imaš i kako sebe doživljavaš. Generalno gledano, za neko dobro mentalno zdravlje neophodna je i lepa slika o sebi, neophodan je rad na sebi, rad na svojim navikama, rad na misaonim tokovima, rad generalno na unapređivanju sebe u svakom mogućem trenutku. Da jednostavno kao osoba budete zadovoljni kad pomislite na sebe. Da naučite da volite sebe pre svega. Dakle, mentalno zdravlje, psihički aspekt svodi se u unapređivanju slike o sebi i u pružanju ljubavi samom sebi. Drugim rečima, sređivanje svojih misli, smanjivanje anksioznosti, smanjivanje depresije, sve to doprinosi nekom napretku mentalnog zdravlja, kao i postignuća koja su ekstremno važna i motivacija. Dakle, ako imaš određeno postignuće, to postignuće utiče na to da pre svega razvijaš veće samopouzdanje, veću hrabrost i onda možda kreneš na neke veće poduhvate. Ko će znati, to automatski znači da ti je bolje mentalno zdravlje. Isto važi i za motivaciju, čovjek mora da ima motivaciju nešto da radi kako bi uspeo da prvo doprinese sebi, onda i drugima i tako popravi sliku o sebi. To je generalno neka pointa kad pričam o psihološkom aspektu. Kad pričamo o duhovnom aspektu, ne priča se može da se priča o religiji, može da se priča i o drugim nekim stvarima, neke parareligije ili šta god, nije bitno, feng shui i tako te stvari, ali generalno gledano odnosi se na ideju o razlogu zašto mi postojimo na zemlji, poenti života, da li se opredeljujemo za neki nihilistički pristup ili optimistički pristup, da li gledamo na to smo bačeni na ovaj kamen koji se okreće u svemiru i da samo živimo, da patimo i da umremo. Da li patimo na mentalno zdravlje, utiče to da li patimo od neminovnosti smrti ili pružamo svoj maksimum da živimo dok smo živi. Na to se konkretno odnosi taj duhovni aspekt. Kada pričamo o telesnom aspektu, govorimo pre svega
o zdravlju tela. E sad, neko će kaže da, ali ja sam zadovoljan time ili zadovoljan time kako moje telo izgleda. Ja volim svoje telo i to je sasvim okej. Neko zbog možda voli svoje telo stvarno kako god daje. Ja trenutno moje telo ne volim ništa naročito, zato što imam više kilograma, naravno radim da smanjim, to vidno boli meni telo zbog gladi, ali bože moj, uglavnom, telo sa druge strane može da pati od veće kilaža. Što srce, to drugi organi, nemogućnost povećanog kretanja, fizičke aktivnosti, samim tim doprinošenja sebi i sredini može da utiče na tome da manje vrednujete sebe i samim tim kad manje vrednujete sebe, smanjuje se i mentalno zdravlje, odnosno kvalitet mentalnog zdravlja. Jer pre svega samovolja i samovrednost je vrlo važna. Tako da, biti fizički sposoban je ogroman faktor mentalnog zdravlja. Sa druge strane, imamo to neko zdravlje u generalnom smislu, dakle, organi pate od nezdrave ishrane, nezdravog tela, i kada organi pati i sama duša ljudi. Pati i sama duša, jednostavno, sve je povezano, ne može da se kaže jedno pati, drugo ne pati, ne ide tako. Šta smo prošli? Jeli Belić? Rekli smo o psihološkom, rekli smo telesno, rekli smo duhovno i na samom kraju imamo taj društveni aspekt. Čovjek je pre svega društveno biće. Šta to znači? Znači da postoji u društvu sa drugim ljudima. Društveni aspekt mentalnog zdravlja znači da vas prepoznaju u društvu, da postojite u društvu, da uživate sa društvom sa kojim se nalazite, da su to neki ljudi koji u vama izazivaju pozitivne stvari, kad vas podržavaju, kad hoćete da uradite nešto, kad hoćete da postignete nešto, koji vas motivišu da radite, da napredujete, da terate dalje svojim putem, jednostavno rečeno, a sa druge strane, dok to pozitivno utiče na mentalno zdravlje, imamo onu drugu grupu ljudi, to se u našem, nije naš jezik, ovo je već strani jezik, kaže misery loves company. Znači, drugi ljudi koji su mizerni vole da vide druge ljude koji su mizerni. Onog trenutka kad se nađete u jednom takvom društvu, gasite te ljude, sečete ih u kornu, ne trebaju vam. Trebaju vam osobe koje će biti tu za vas da vas podrže da napredujete. Napredak u svakom danu, u svakom trenutku ljudi. Znači, mentalno zdravlje je stvarno širok dijapazon stvari koje može da utiče, koje može da doprinese. Postoje razne tehnike zaštite i unapređenja mentalnog zdravlja, razne posledice poput paničnih napada, depresije, anksioznosti, šta sve ne. Generalno gledano do te mere da zbog negativnog mentalnog zdravlja jednostavno dolazi i do toga da ljudi oduzimaju sebi život, što nikako nije lepo, ali jeste ogroman faktor u tome. Može čovjek da izgleda i najbolje ako mentalno zdravlje nije na mestu uveče kad je sam, ništa neće da mu pomogne. Zato radite na svom mentalnom zdravlju i pomozite drugim ljudima koji takođe rade na sebi, kojima je potrebna pomoć da bi počeli da rade na sebi. Generalno gledano, pričat ću o ovom i sledeće nedelje. Važna je tema, ogromna je tema i smatram da bi trebalo da se priča o tome što češće i što više moguće. Tako da, vidimo se već na sledećem story time. A do tada jedan ogroman pozdrav i od mene i od ove male šuge, pa se čujem, budite mi dobri.